neko voli da pucka foliju, ili neko voli, ne znam, da pucka one poklopce od cokića, a recimo meni je omiljeni zvuk i sama radnja, recimo kad se seče testo kad se seče nožem. Pravimo brzo testo koje se pravi od brašna, mleka, praška za pecivo, soli i malo suvog kvasca. Sad o količinama, znači tu već postoje one standardne, znači na 500-600 grama brašna idu nekih 200 ml tečnosti, odnosno mleka. Stavili smo 100 ml ulja jer stavljamo prašak za pecivo. Znamo svi da prašak za pecivo suši to testo, pa smo zbog toga koristili i ulje. Stavili smo so, malo šećera i kisele pavlake kako bi sve to bilo mekše. Samim tim što smo stavili prašak za pecivo kao osnovni podizač testa, nismo morali da čekamo nikakvo stasavanje, već smo odmah oblikovali perece koje smo kratko, ali vrlo kratko kuvali u šerbetu kako bismo dobili taj slatkasti deo, slatkastu koricu koju smo kasnije još dodatno posolili nekom morskom solju i pekli na nekih 220 stepeni oko 20 minuta. Možda sam se najviše oduševio saher tortom. Tu iz više razloga. Sama saher, prvi put kad sam pravio saher tortu, pravio sam je za majkin rođendan. Koja je ispala fantastično, ali sama slika je bila već problematična s lošim osvetljenjem, lošom kamerom. Ali i ta slika je relativno skoro opet završila i na blogu i na Instagramu, jer je meni negde služila kao podsjetnik. Skoro sam pravio saher koja je ono, scena oko torte, sam kvalitet fotografije, sama torta, linije. Tad i sad baš sam pravio poređenje i meni nekako mnogo drago koliko sam napredovao. Bilo je slučajeva, znači pričam činjenično da su ljudi koji su pričali su potpuno antitalenti za kuhinju, da su spremili neki i komplikovaniji recept sa mog bloga i da je to ispalo fantastično. E, ako vam pričinjava zadovoljstvo to da vi provodite vreme u kuhinji, onda to možete da radite. I normalno, mislim, sve mora bude čisto.